Sad prelazimo na malo majstorisanja ovog jutra, a gde je majstorisanje, tu je Sanja Belović. E, Sanja nam danas pomaže da rešimo problem koji nam se često javlja. Od vrtice ispadne šafić i šarke na vratima, na primjer kuhinskog elementa, i eto problema. Da, Sanja, doduše, to baš nije preveliki problem zbog koga moramo da zovemo majstora, to možemo da popravimo i sami, a vidim da ćeš ti i da nam pokažeš kako. Hoću, pa kako nije problem? Pa jesne, nekim muškarcima je problem i da zamene sijelicu, ne mislim išao na sve, ali dobro. Ovo jutro ne pričamo o kuvanju i o srcu, ja tebi predajem. Danas ja kuvam, Sanjeći, a ja ću da menjam šarku. Tako, menjam uloge. Koliko je teško promeniti šarke? Pa ni malo teško, evo se uz pravo odmišljenje. Šta nam je potrebno i kako da znamo koja nam šarka treba, i ovoga jutra želimo da imamo onaj efekt da nam vrata ne lupaju. Ne lupaju, kada... tako je, da. Kada i zatvorom, tako je. Muš sprema doručak, recimo. Nije, a žena spava. Tako a žena da. Spava, nego da to bude lagano i da bude sa usporivačem. Da, evo ovako. Za veću danas šarke, ove šarke su iznotrele, lupaju. I poneki škip, recimo ova strana škipi, sad nećemo da otvaramo, ali čisto... Ne, ali se čuje. Dobro. Ugon je zašlipala, tako da zamenićemo šarku, kupili smo novu sa usporivačem. Evo, to su te šarke sa usporivačem. I one kada se zatvare, one se polako same zatvaraju. E, šta treba da uradimo? Imamo četiri šafa koje ćemo da odvijemo. Sanja... Sad ja nastupam, jel? A ovo je fenomenalna jedna spravica koju, pogledajte, samo naciljate. Jel sam ja to... Može, uskočit će u žljev. Ja pomažem. Idemo sledeći, dobro, sve to. Idemo sledeći. Dobro. Šta gore? Tako. U stvari ovo ide jako brzo. Tako je, sledeći. Idemo sledeći, opa. Dobro. Jel te šafove čuvamo ili dobijemo nove šafove sa... Ne, ne, šafove čuvamo. Pošto ovo ide i sa nekim materijal, šafu se ne... Pa neće, ajte re. Ide, e, dobro. Ušte, dobro. Evo, Sanja. Šarko, možeš sad da izvadiš slobodno, odloži te šafcike. Levo, jasno, bravo, to je to. Inače, ovo je standardna rupa, mislim da je neke 36 mm. I tu upadaju, evo, novu šarku ćemo... A kažete mi, kada kupujemo novu šarku, nosimo tu staru sa sobom ili je to neka standardna mera? Ne, ovo je standardna mera. Ovo je standardna mera s tim što imamo vrata koje su kao ova, recimo, koja preklapaju ovaj front, ili vrata koja ulaze unutar fronta. Znači, to objasnimo prodavcu i oni će vam dati. Imamo takođe i vrata, sad možemo i ovaj kada, recimo, vidite. A možda najbolje da mi odvrnemo šarku koja ponese. Ovo su ugovne šarke koje skroz otvaraju element. Znači, kada imate jedan ćošak, to su i ugovne šarke, ovo i to imamo, recimo. Znači, zadržit ćemo se na ovoj šarci. Kako je menjamo? Kolenasta šarka, vratimo je ponovo u ovo ležište. Evo, znači ona je sva vraća. I zašafimo. Tako je, pripremljene. E, sad ja ću ti asistirati. A kako sad? Sad ovde imam jedan prekidač koji... Preklopnik, tako je. E, tako je, prebaci se. I ovo je dobro zato što... Da, ovde imaš neodimski magnet koji drži taj šaf. E, samo polako, naciljaš samo... E, ne mogu ja to sad da pogrešim ništa? Ne možeš ništa. Ne. Slobodno. Menjam šarke po kućama od jutros. Izvoli. Evo. Pa to se jako brzo menja. Jako brzo i jako lako. Sad ćemo da vidimo da će ovdje da zadržava još jedno. Evo ga. Dobro. Moramo da bi ta vrata na kuhinji tako funkcionisala. Jesi vidi, ja ne vidim rupu, jesi vidi tu. Evo, čekajte. Samo da mi šaraj. Da bi te šarke funkcionisalo, da li treba da popravim, da zamenimo sve ove tri šarke ili je dovoljna jedna? Ne, dovoljna jedna šarka. Mislim, da li sve tri na jedni vrati? Nema veze, sva četiri šafa zašafimo i to je otprilike to. A ono što moram da primetim, a to je da imate Putina. Imamo Putina, da. Pošto je Rusija aktuelna i moderna ovih dana, evo Putina, Medvedu. Znači, vi ste potpuno moderni i aktuelni ovih dana. Jeste išli da dočekite Putina? Naravno, da. Eto, pokazali smo vam ovoga jutra kako da zamenite šarke. Imamo čisto efekat ovoga što smo radili. Ne budite ženu, ne budite muža, sve idealno. Tiho, hvala majstore. Toliko Sanja, Mišo, idem da majstorišem dalje da učim. Ali Sanja, da si videla samo ovde u studiju kolege koji su tu i naši naredni gosti, su se okupili oko ekrana i gledaju pomno šta radiš. Da. Tako da čestitamo i hvala na prilogu.